Pozdrav svima, ja sam Igor sa YouTube kanala Balkan Tech i danas na SASO testu imamo prikaz jako zanimljivih telefona u cenovnoj kategoriji do 250 eura. Pre nego što krenemo, obavezno se pretplatite na SASOmangi kanal kako ne biste propustili neke od budućih videa. Idemo postepeno, od najjeftinijeg pa do kao najskupljeg. Počet ću od Samsunga. Dakle, ovde imamo telefon koji može da se nađe za nekih 129-130 eura. I ovaj telefon je baš za one najmanje zahtevne korisnike. U pitanju je A02 od Samsunga. Imamo quad-core procesor. Što se tiče RAM memorije, imamo 3 GB. Dizajn ovog telefona je fin, ekran je dovoljno velike veličine. Imamo 3 kamere, imamo makro, imamo običnu kameru. Imamo naravno i prednju kameru sa prednje strane. Za nekih 130 eura ovo je opcija ukoliko želite Samsung. Idemo na sledeći telefon. Ovaj telefon ima moju preporuku. U pitanju je Redmi 9. Zašto ima preporuku? Zato što je za bukvalno nekih 20 eura bolji u apsolutno svakom segmentu. Pre svega, bolji procesor je ovde, dobijate octa-core procesor, po meni interesantni dizajn, vidite da je to Xiaomi stvarno lepo spakovao, ni na koji način ovaj telefon je delo jeftino. Dimenzije ekrane su 6,53 inča, viša rezolucija u odnosu na Samsung i imamo Gorilla Glass 3 zaštitu kamere. Dakle, imate čak 4 senzora na poleđini i plus imate uzbiljniju prednju kameru. Dakle, na poleđini ekrana imate 13 megapiksela klasičnu wide kameru, imate naravno ultra wide kameru, imate makro kameru i imate depth sensor. Ne bi bilo loše napomenuti i bateriju koja je preko 5000 mAh, pa će sveukupno ovaj telefon dugo držati bateriju. I prelazimo na najozbiljniji telefon među ovim ovde koje ste do sada videli, a to je Redmi Note 9 Pro. Ovo je stvarno, možemo da kažemo, jedan ozbiljan uređaj. Uređaj u koji je spakovan Snapdragon procesor 720G, 6 GB RAM-a, tako da ste praktično od početnog modela obezbeđeni. Veliki ekran, 6,67 inča, odmah se vidi drugačiji premium dizajn, vidite ovu poleđinu kako je lepo urađena. Kamere su naravno sada bolje, veće rezolucije, 64 megapiksela je glavna. Imamo tu naravno i ultra-wide kameru od 8 megapiksela, makro kameru od 5 megapiksela, depth senzor i prednju kameru od čak 16 megapiksela. Dakle, prilično kompletan uređaj. A pored toga treba napomenuti da ima i 4K snimanje i ponovo imamo 5000 mAh bateriju i uz to imamo brzo punjenje. Xiaomi se baš potrudio da s ovim modelom da jedan ozbiljan ugođaj, cena od oko 250 eura, znači tačno gađaju taj srednji segment koji je sada najpopularniji. Idemo sada na pretragu, krećemo prvo da pretražimo Samsung, da vidimo na SASOmangi kakve su cene. Samsung A02, evo ga, ovde ima jedan od 145, kažem vam, ova cena je previše blizu Xiaomi-a, tako da sad ćemo da pređemo i da pretražimo i Xiaomi. Idemo da potražimo sada i Xiaomi, odnosno Redmi 9. Evo ga, pazite ovo, 150 eura. Pazite ovo, 144 eura. Mislim, ne može bolje od toga. Fenomenalan telefon za tu cenu, tako da stvarno sa ovim nema greške. Idemo na posljednji Xiaomi, a to je Redmi Note 9 Pro. 260, 245. Dakle, za ispod 250 eura, stvarno vrhunski telefon. I eto, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da su vam se dopali naši predlozi. Ako jesu, ostavite like i pišite neke vaše slobodno u komentarima. Da se zahvalimo i Brinker RS-u što su nam dostavili telefone na test. Vi se obavezno pretplatite na SASOmangi kanal. Da se vidimo u sledećem videu.